okej, družaj, bolest. Sanja vam juri manije. Jutro. Ćao, ćao. Šta ti je? Ili tebi jure neki manijak? Ma, pusti me za gmanjeni sinu za 3 sata. Ček, kakav manijak? Pa, jesi vidio ružu? Kao da je napao neki manijak. Svašta. Idem dole do kantine, treba tebi nešto. Ma, jok, imam brdo posla. E, ćao. E, jesi? Si čuo zvog manijaka što napada žene. Šta? Manijak napada žene. Znaš ništa o tome? Pa znam ih ja mnogo. Pa šta je tu novo? Pa nekad ih ja jurim. Idiote. Ovo je ozbiljno. Koleginica jutros došla na posao. Nije spavala cijelu noć. Izgledala kao da je silovana. Da, da. Znam, čuo sam. Za pola sata da si u Francisco pubu, iskopaj mi sve o tom monstru. Pa, pazi, možda u ovom... Zvuk ide. Akcija. Šta ja sam čula? Pa za onog manijaka što se pojavio, što napada žene, silo ih, ko zna šta sve ne. Kakav sad manijak, majke ti, ko ti to rekao? Pa čitav grad o tome bruji, žene u autobusu, u prodavnici, svugdje o tome pričaju, nije šala, sigurno nije šala. Si ti normalna? Pa znaš da ako treba da umreš, šta ćeš umreti kad izađeš iz parka? Neće te sigurno, tebe će od svih žena manijak ubiti. Ajde da vidimo gde su seli ovi naši. E, znaš kako? Ajde sad svi mi palimo fino kod mene. Nećeš valjda sad opet da ispališ celu ekipu zbog tvoje paranoje? Ma nije nikakva ispala, samo je promjena lokacije. Hajde, pakuj se, idemo! E, uzmem još od ovog lika izjavu, idemo kući. Šta znate o već čuvenom manijaku? Manijaku čega? Šta znate o već čuvenom manijaku? A manijak? Pazite, glasina je tu mnogo. Ali iz pouzdanih izvora znam da se radi o čoveku koji žene uspava, kidnapuje i siluje. Posle toga on im još i uzima organe koje posle prodaje na crnom tržištu za velike pare. A one, te žene, jutro posle nisu ni svesne. Gde sam ja? Šta hoćeš? Hoćeš da ti oslobodim ruke? Da se opipaš? Priznaj da ti se već polako ide u toalet. Da, odzad ćeš morati malo češće. A bez jezika, krajnika i glasnica teško da ćeš ikome moći da prepričaš večerašnji teljavi ples. Ti si bolestan. Ti si bolestan. Upamat! Upamat! Ne, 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 ne. Ne slušaš me pažljivo. Vidiš, živimo u svetu u kome se ne slušamo međusobno. A to je glavni preduslov za razgovor, zar ne? Šteta. A baš sam bio raspoložen za
razgovor. Dobro upamti tu reč. Halo? Ne moraš više da brineš o bandu.